pritisak, svašta je razmišljao, ali evo najvećeg uspeha našeg trenera kada je reč o reprezentaciji. Neće sada da skoči on u bazen, svi ulaze, a on je pokupio ranac, ali ne dozvoljava da ga ubace naši, gura ih sada od sebe. Sada i navijači idu ka našoj klupi. Hoće Savić da ima suvu majicu pred dodelu zlatnih medalja. Nosi zastavu naš trener, vidite ga kako ide ka Tiboru na njegovom terenu. Mi smo igrali u stilu našeg tenisera, hrabro, pametno i ovo mogu samo naši vaterpolisti da se podignu posle brojnih oscilacija i naša najbolja realizacija igrača više, najbolja koncentracija u finalu, kada je bilo najznačajnije. Mislite o tome. Za ceremoniju dodele medalja pratit ćemo i to i posle toga ćemo imati izjave naših igrača. Preporučujem vam da budete uz RTS, da pratimo sve to do kraja. Zaslužili su ovi momci